Razumeš da nećemo imati natalitet. Kad smo mi imali natalitet? Kad si imao puno malih privatnih preduzeća, kad su ljudi živjeli na selu. On ima proizvodnju, on ima to da, kome da proda, znači nije pljačkaška ekonomija kao što je demokratska ekonomija. On može, znači, zakonski je sankcionisan nemoral, u domaćinstvu živi ovde kuća, žive otac i majka, ovde živi sin sa snajom, ovde drugi sin sa snajom, ovde treći sin sa snajom, svi žive zajedno, pomažu se, razumeš, ne treba mu vrtić, ima dvorište, životinja, ovo, ono, baba, deda, otac, majka, stric, strina i tako dalje, razumeš? Ali oni se svađaju, evo, kaže, brat s bratom ne može više da živi. To ti u demokratiji. Svađaju se, ne znam, ovaj hoće da kuća bude okrečena u plavo, ovaj hoće u žuto. To ti je demokratija. Gde on to naučio? On je to naučio u ateističkoj debilani. Onda njegova žena hoće tu da širi veš, a hoće i od brata, i onda se kao snaje posvađaju i onda braće ne govore. To nije bilo pre 200 godina. To nije bilo pre uđenja demokratije. Tek kad je demokratija došla ovde. A to je krenulo početkom 19. veka, jer krajem 18. veka je bila Francuska revolucija. I onda je krenula ta eksplozija. I ta zaraza demokratije, najveći sotonski izum, je krenulo početak 19. veka. I onda je ceo svet zapaljen sa demokratijom. Pa, pogledaj, ovaj ustav zbog koga mi imamo državni praznik, 15. septembra 1835. To ti je iskopiran Francuski ustav. Jedan tamo polupanac, jedan bolesnik, neki Dimitrije Davidović, on je iskopirao francuski đak, on je iskopirao francuski ustav i to je prvi ustav Srbije. Prvi ustav Srbije. Pa to da te bude sramota, ba to. I to je sada državni praznik. Kad su nama uveli ovde demokratiju. Naravno, taj ustav je trajao, ne znam koliko, možda malo manje od 2 meseca, jer su ove koliko toliko normalne države tada, monarhije odmah to razvalile. Razumeš, pošto je Srbija i tad bila protektorat. I taj ustav je oboren. Ali je kasnije ponovo vraćan. Razumeš, i ceo svet je zaražen danas sa tom sektom koja se zove demokratija. I ako nešto nije demokratski, to je antiljudski, to je kršenje ljudskih prava. Tako da, jedina opcija je da se ljudi ne bave demokratskim lažima, demokratskim medijima, lažovskim, nego da napuštaju sistem, da funkcionišu. Pazi, sutra mogu da polete rakete sa Kosova i da raketiraju Srbiju. Oni mogu da naprave šta hoćeš. Oni mogu da naprave islamsku državu, talibane, kao talibani. Kad sam bio u Americi, pitam ja ove Amerikance koji veruju u mediju, ba to svi veruju u mediju. Rekao, jeli šta vi mislite, ko je najveći neprijatelj Amerike? Kaže, najveći neprijatelj Amerike su talibani. Što talibani? Kaže, brate, kriju se tamo po planinama Afganistana, ne možemo da ih navatamo, kaže. Oni ako proizvedu nuklearnu bombu, kaže, Amerika je gotova. Gde on to čuo? To je čuo iz američkih medija. I oni njih plaše s talibanima. I sad su Amerikanci se povukli iz Afganistana, ostavili tamo 150 milijardi dolara opreme, novca, ovo, ono. Ne možemo mi više tamo, talibani jači od nas i bla, bla, bla. I narod to veruje. A to su ti isprani mozgovi. Ali pazi šta je krajnja konsekvenca. To je vrlo bitno. Sutra, isti ti mediji koji ih nagovaraju da dođu u grad, da puše duvan, da se kurvaju, da se kockaju, da se uzdaju u penziju i svoju diplomu, sutra kad bude bilo stradanje, veće, oni će kažu, isti ti mediji, znate ko je kriv što vi stradate? I ove katastrofe što pogađaju zemlju? Krivi su ovi, ova mala grupa sektaša, koji se bune protiv demokratije. Oni, teoretičari zavere, oni su krivi. Njih kad budemo počistili, svet će da odahne. To su najgori teroristi koji huškaju ljude. Protiv ovoga, protiv ovoga, protiv onoga. Razumeš? Pa valjda mi znamo šta je dobro za zdravlje čoveka. Razumeš? Oni nama, mi nudimo neke medicinske tretmane, oni to neće da prihvate. Mi im nudimo obrazovanje, oni kažu to je debilana. Mi im nudimo život, evo tu ti je vrtić, tu ti je dom zdravlja, tu ti je prodavnica, tu ti je pozorište, tu ti je stadion. Sve ti je tu na dohvat ruke, razumeš, oni tamo pričaju nešto da idu neke selendre, razumeš. To su sektaši koje treba da počistimo. Jer misliš da sutra rulja neće da skoči da ih počisti? Pa isto tu rulju koju ti možeš da nagovoriš da puši duvan i da vara svoju ženu i da ide da se bije na stadionima, ti možeš da ga nagovoriš da šta hoćeš. Koji svoju ženu šalje na abortus. Možeš da ga nagovoriš da šta hoćeš. Tako da, pametan čovjek ne treba da se bavi demokratijom, tim njihovim ludilima širom sveta, nego da se sklanja od toga,
da ima odstupnicu negde u prirodi, da ima komad zemlje da se prehrani, da dolaze teška vremena. Za vreme Drugog svetskog rata, ja sećam, moja baba mi je pričala, kaže, sine, dolazili su iz gradova, zlatom su plaćali kilo brašna. Dolazi mnogo teže vreme. Ja se neću ovde da citiram šta u Bibliji piše, da dolazi, da će biti rat, glad i pomor. Znači, bit će boleštine, glad, rat, bit će kidanje. I ti ako nisi osposobljen kao Kosta Pećanac, čuveni vojvoda, da se skloniš u šumu, izvan sisteme, da, jer ako budeš bio u sistemu, ti ćeš biti regrutovan u neki oblik demokratskog razvaljivanja. Zašto je nastao Toplički ustanak? 1917. Bugari su rekli, ovo je naša teritorija, mi smo okupirali Srbiju, to je sad teritorija Bugarske. Mi imamo pravo da regrutujemo u bugarsku vojsku sve ljude koji ovde žive. I narod hoće na ustanak. Kosta Pećanac kaže, nemoj da dižete ustanak protiv okupatora, odvalit će vas. Ne, hoćemo ustanak. U šume, beži u šumu, bato. Neće onda te traži u šumu, pa Turci nisu tražili ljude po planinama. Skloniš se u šumu tamo, ma gde je Miroljube, kako u šumi, pa nemam tamo internet, nemam džakuzi, nemam teretanu, nemam utakmice, nemam, razumeš? I on te sutra regrutuje za neki oblik demokratije, ti, brate, zbrišeš u šumu, ali ti si razvaljen, veruješ medijima, to ti je preteško da se, ako ti je to preteško da sačuvaš svoj život, propašćeš, verovat ćeš medijima, svrstavat ćeš se u neku navijačku grupu, da li ćeš da budeš za Ukrajince ili za Ruse, iako se tu ni Ukrajinci ni Rusi ništa ne pitaju. Da li ćeš da budeš za Jevreje ili Palestince, iako se tamo ni Jevreji ni Palestinci ništa ne pitaju. Ovde su ljudi s kojima se manipuliše. Ovde ćeš da budeš ili na strani ovih ili na strani onih. Šta se pita narod? Šta se pita narod u Hrvatskoj? Šta se pita narod u Hrvatskoj? Pogledaj kako su Hrvati dočekali naciste 41. u Zagrebu na trgu Bana Jelačića. A kako su Srbi dočekali Crvenu armiju u Beogradu u 44. 45. Kako su dočekali? Pa isto su tako dočekali. Dočekala jedna grupa bez Mozgovića ovde u Beogradu, tamo grupa bez Mozgovića u Zagrebu. Pa nije to slika čitavog naroda. Znamo da u velikih gradovima većina su bez Mozgovića. Razumeš? Izmanipulisana ljuda. Ako ti, bato, hoćeš da dočekuješ Crvenu armiju, budi deo sistema, pa gini. Znači, sutra će onda te regrutuje u neki oblik demokratskog satanističkog uništavanja, a ti kad si na selu, vidiš da će da bude još žešće, brišeš u šumu, bato, tebi ne treba puno, pa vuk, medved, lisica, sve ove životinje žive u prirodi, ništa im ne fali i razumeš, nisu bolesni, imaju sve što im treba. I nemaju demokratiju. Nemaju demokratiju, razumeš, imaju veliki natalitet, nemaju domove zdravlja. Ti dođeš na Staru planinu, gore na 1100 metara, divlji konji šetaju, čoveče, i leti zimi. Nemaju, znaš kakaš dreba, čista, zdrava, lepa. Ali ljudi su se navukli na demokratiju kao na drogu, kao na kocku, i oni veruju u lovačke priče i prepričavaju fudbal, prepričavaju kvote u kladionici, prepričavaju španske serije, prepričavaju ratove gde međunarodni banditi ubijaju narod koji je izmanipulisan, kako Isus kaže, razumeš, kao ovce bez pastira. Znači, ja samo kažem, ljudi, nemoj da se svrstavate ni na čiju stranu. Sklanjate se izvan sistema, u prirodu, pravite svoj paralelni sistem kao što Isus učio. Moje carstvo nije od ovoga sveta, kraj priče. Da, a evo, kad si pomenuo komuniste i taj dolazak ovde, Broz je postao faktički Bog. Zamenio Boga. Bog je izbačen, Broz je bio taj. Znači, njegova slika je bila kao ikona svuda i protiv njega nije moglo ništa loše da se kaže i njegove reči su se prepričavale. Kao što ti sad, na primjer, evo, ti sad ovde citiraš Isusa, Sveto pismo, tako se citirao Broz. Vidi, Tito je bio samo okupacioni upravnik. On je morao slepo da sluša sve što mu se kaže. Isto kao i današnji političari. Kao svi političari u demokratiji. On imaš da sluša to što mu se kaže. Da se Broz pobunio, on bi prošao ko Milošević, ko Saddam Husein, ko Muammer Gaddafi. On je bio lojalan, slušao sve što mu se kaže. On je u Moskvi cinkario svoju rođenu ženu, Staljinu. Razumeš? To su ljudi bez morala, bez razumeš, to su, mislim, Josip Broz je predratni kriminalac, on je zajedno sa najvećim lopovom u novoj istoriji, sa Ante Topić Mimarom, obijao
kad Zagrebačku katedralu, razumeš, tamo su pljačkali, Mimara je pljačko, a ovaj, pošto je bio bravarski pomoćnik, znao je neke bravare koji mogu da mu naprave duplikat ključa, da bi mogli dođu, razumeš, on je kriminalac, bio poznati, ali oni izaberu, u demokratiji ti biraš kriminalce koji će da rade prljav posao na uništenju naroda. I što će neka zemlja više da se razvija u demokratiji, zavisi od toga koliko ćeš ti kao okupacioni upravnik da omogućiš da manipulišeš sa svojom pričom i tako dalje, da se uvode što gori zakoni u državi, da država bude što više demokratska. Da se što više radi na uništenju naroda. Da se promovišu, da se legalizuju svi oblici nemorala, da se u školske udžbenike ubacuju sve najgadnije laži i iz istorije, iz biologije, iz socijalnih nauka i tako dalje i tako dalje. Tako da Tito je bio samo okupacioni upravnik. On je tu bio, razumeš, glumac, kao što Sylvester Stallone, bivši porno glumac, on je popularan na ulici, razumeš, ljudi se identifikuju sa njim kao da je on stvarno neki gerilac, tamo se roka. On je bivši porno glumac, isto Jackie Chan, snimao porno filmove, prepoznali ga ovi da je poslušan, da će da igra šta mu kažu, oni ga od njega naprave velikog glumca, daje mu malo neku bolju ulogu, tako ti je danas otvoren konkurs. A Bruce Lee? Pa za Bruce Lee su likvidirali, on je postao nelojalan, umro, ne znam koliko, sa 30 godina umro, brate. Nesrećan slučaj. I sin isto, da. Ne znam kako mu je sin prošao. Ali na snimanju filma slučajno palio taj kaskaderski pištolj. Ma da. To sve, svi izginuli slučajnim, ko što je Ivo Pukanić poginuo nesrećnim slučajem i onaj, kako se zove, onaj iz Crne Gore, onaj Jovanović. Da, Duško Jovanović. Oni su svi umrli, oni su svi poginuli nesrećnim slučajem. Tako da to je demokratska priča. I zato ti, Isus se time nije bavio. Kosta Pećanac se time nije bavio. Gledao svoja posla i gledao da spašava narod. I pozivao ljude da se dovodu red, da se sklanju od okupatora. Nemojte sa okupatorom da sarađujete. Nemojte da idete na njihove regrutacije. Sudbinu rata će odlučiti velike sile. U ovom slučaju, sudbinu rata će odlučiti Bog i Sotona. Mi znamo ko će da pobedi. Nemoj da se svrtavaš u neku od sotonskih grupa, da ćeš da navijaš za ove ili za ove. Razumiješ, imaš, đavo je napravio milion navijačkih grupa, razumiješ da se ljudi lože. A pametni ljudi su uvijek između sebe sarađivali. Pametni Srbi, i pametni Hrvati, i pametni Bošnjaci, i pametni Makedonci, i Rusi, i Bugari su sarađivali. Znaš ti kakih je bilo Bugara intelektualaca i patriota, kao, na primjer, Aleksandar Stambolijski. O njemu niko ne priča, za njega niko nije čuo. Pričaju svi o, ne znam, nekim albanskim teroristima, što ne priča to o Esad Paši Toptaniju, koji je spasio srpsku vojsku kada je odstupala kroz Albaniju u Prvom svetskom ratu. Zato su ga i ubili posle Prvog svetskog rata, su ga izvršili atentat nad njim, i to u Francuskoj. Njegovi saveznici zvanično su ga ubili. Isto ko što su ubili saveznici, Francuzi su ubili kralja Aleksandra. Mislim, francuski kriminalci. Ubio ga bugarski terorista. Pa čekaj, kako ga ubio u tvojoj kući? Pozoveš u goste kralja Aleksandra i ubio ga bugarski terorista u tvojoj kući. Pa koga ti zafrkavaš? Kako mogu da ga ubiju u tvojoj kući? To je priča za ove glupake koji veruju u evoluciju, koji svoju decu šalju u debilade duče, da su nastali od majmuna, da se kurvaju po ekskurzijama, po klubovima. Znači, jedina zdrava priča je priča Isusa Hrista, koju najbolje iz naše istorije primenjivao Vojvoda Kosta Pećanac. Moje carstvo nije od ovoga sveta. Naš zadatak je da spašamo narod. Nemoj da budeš deo sistema. U šumu, izvan sistema, ako je to selo, selo, šuma, šuma. Kosta Pećanac je bio u šumi godinu dana, nigde niko nije znao gde je. I on kaže, nije mi bilo lako godinu dana da budem u šumi odvojen i od porodice. Njemu su svu decu pobili. S tim što je ovaj njegov zadnji sin uspeo da ostavi nasledstvo naslednika. Ima sina koji danas živi u Švajcarskoj. Ali to je bilo, ali njegova kuća se nije iskopala i potomci Kosta Pećanac i danas postoje. Ali on se borio da spašava narod, a ne da bude izmanipulisan kao što su drugi izmanipulisani, i posle su proglašeni junacima. Kao, na primjer, Draža Mihajlović, s koji su manipulisali, on se do zadnjih dana uzdao Engleza. I na kraju su ga ubili, i posle su mu dali odlikovanje, američki predsednik Harry Truman mu dao odlikovanje, što je on spašavao američke pilote. Da, evo sad film ide taj. Gledao sam film sinoć. Nije loš film, mislio sam da će da bude nešto u stilu Veljka Bulajića, ali film je korektno prikazan, ima tu nekih malo sitnih istorijskih bagova, ali generalno je film objektivno prikazao
Ali pazi, ti spašavaš američke pilote koji bombarduju Beograd 11 puta tepih bombama iste te godine. On ti ubija narod, ti mu spašavaš pilote. Pa prijatelju, budi izvan te priče, nemoj da se svrstavaš ni na stranu Hitlera, ni na stranu Čerčila. Ili iza jednih i iza drugih stoje kriminalci. Tako isto je danas. Svrstavaš se na stranu neke bande. Nemoj da se svrstavaš na stranu nijedne bande, stani na stranu Boga i gleda da spašavaš narod, da spašavaš sebe i svoju porodicu, gde možeš da pomogneš, a da ti pomogneš narodu tako što ćeš da se učlanjuješ u neku sektu, u neko demokratsko društvo, u neku demokratsku partiju, u neku demokratsku organizaciju za ljudska prava. Bićeš izmanipulisan i od tebe će da prave majmuna. Pomenuo si Hrvate, evo sad je kod njih bio koncert pevačice iz Srbije, evo zapisao sam ime, Aleksandra Prijović. Oni su čuli definitivno za nju, za razliku od mene, jer napunila je četiri arene u Zagrebu. I sad o tome se priča da je to neki srpski prodor u Hrvatsku. Pa znaš šta, ja sam, kad sam pročitao tu vest, ja sam ušao na internet da vidim pesme te devojke. Mislim, to su ove demokratske pesme. Tu se ne promovišu u vrednosti o kojima peva Danica Crnogorčević, na primjer. Tu se promoviše nešto drugo. Eto, ljudi u Hrvatskoj su čuli za tu devojku, a nisu čuli za doktora Kamila Breslera, Hrvata koji je spasio između 12 i 15 hiljada dece iz konclogora za vreme Drugog svjetskog rata. Za njega nisu čuli. Za njega nisu čuli. Nisu čuli i za mnoge druge junake hrvatske. Razumeš, ja kad sam bio u Zagrebu, kad sam bio na grobu Bada Jelačića, ja pitam ovog mog prijatelja iz Zagreba, Hrvata, rekao, šta misliš, koliko ljudi zna gde je grob Bada Jelačića? Ma kaže, ne znam niko, kaže, tu niko ne dolazi, ja stvarno došao, ono tamo pusto, nema niko. Pa rekao, to isto ko u Srbiji, da ih pitaš gde je grob cara Dušana, niko ne bi znao. Da, oni bi tražili po grobljima. Da, oni bi tražili. Tako da, pune se ti koncerti, gde se promoviše demokratski sistem vrednosti, pune se stadioni, pune se pozorišta, pune se ono što se reklamira. Razumeš? I narod to voli. Narod voli destrukciju. Mislim, tu se ne promoviš u moralne